da, evo, vratili smo se u studio. Bar rasni se neki razgovori vode u Zadruzi. Moram kažem, meni pitaju, što se ne nasmijem, toliko je tenzična situacija u Zadruzi, pa za protekla 24 sata bila, da ne pričam i sve vreme, nekako umjesto za drugari da praznike provedu, što se kaže, o zdravlju i veselju. Oni su bili, čini mi se, najnapetiji do sada. Kako vama, Biljana, deluje Bane, povukao se? Ja moram da kažem da sam malo više očekivala u smislu, znam Baneta godinama, znam koliko je bio onako aktivan u svakoj temi, u svakoj priči, neko koji itekako ima stav o svemu što se dešava. Gde je Bane? Ima itekako stav, ali... Naravno. Jednostavno, pored drugih ostalih ljudi, nije mogao prosto... Ili se uplašio. Ne znam, prosto ne znam. Da ima mnogo onih koji prosto skaču sve vreme za crvenim stolom. Ima konkurenata, naravno, tako da, mislim, i ne voli nešto da se posebno ističe u svemu tome. Je li to Bane, kako vi poznajete? Vrlo često, kada dođu roditelji, onda oni kažu, pa, ipak, on nije takav, malo je, da kažem, da se malo, eto, koliko sam ga ja i kako sam ga ranije doživljavala, da očekivala sam da će biti jedan od najaktivnijih u Zadruzi. Je li Bane takav zapravo kako ga vidimo u Zadruzi ili je malo drugačiji? Pa, dosta je drugačiji, ali mislim da nije se on opustio ovde još uvek. Mislim, nije se, još uvek je nekako, kako da vam kažem, zategnuta je situacija oko svega ovoga što se dešava. Jeste. Tako da, ono što se kaže, bolje ja da ćutim ovde, da ne dobim i ja po glavi. Ne taman posla, kakvi. Vi znate da sam ja uvek prema mamama za drugara onako vrlo puna razumevanja. Prema njima sam već onako malo drugačija. Svakome, kako se kaže, iz njihove pozicije. Hajde da vidimo šta se još dešava u Zadruzi. Posle toga reći ću vam šta tu ima najnovije na portalu Pink.rs, vruće vesti. A ti vrlo dobro znaš šta mene izbaci.